Поручил съм 100 пакета с интернета и давам си възведа и отварим. В кутия се налази с пари от 3 па све до 3 500 евро. Сам намивам де камерман и такво, че във всеки, че отвори ти вредния ствари. Победник Йони, кой отвори най-скупия, а губитник добия 5 яя о главу. Ти знам, че ще би ти декс и сега ще дам покажа. Ало, не съм ти рекал да можеш да кредеш? Да, креч. Окей, вече сме кренули. Не съм рекал да имаме само 3 сата да отворим свих 100 пакета и ово, че би ти претешко. Камерман е вече кренал свои преви и да видим още е внутра. Чекай, чекай, шта? Йо, не. Вече добил нещо. Да видим още е. Крокодила съм добил. Не ти мене зезаш. Да видим, да видим, да видим. Шта е ово, камермане? Крокодил. Значи, го сетиш да яшеш крокодила у базену. Мочи си. Ова е моя първа ствар и мислим да е около 10 евро, што ни е уопште добар почетак. Искочила е права цена овде. Овде сме ставили два папирича и све што камерман отвори биће овде, а све што отворим ја биће овде. Можда ја нешто заменим умеђу времену. То е забрањено, не може. Сад је мој ред и узет ћемо нешто одавде шта изгледа као скупо. Камермане, шта ти мислиш? Чекај мало да размислим. Овде има джиновска кутија која се одим да ли је тешка, то мене занима. О, веће једно пало. Да видимо да ли ово тешко или није. Uopšte ne deluje teško, prilično je lako, zato nećemo. Ja računam da sve što je teško, košta puno. Zato hoću da pronađem nešto što je ekstremno skupo. Da li možda... Uuu, ovo je preteško. Znaš koliko je ovo teško, kamermane? Ne čuje se ništa, verovatno je sve puno unutra sa nečim, zato ćemo da vidimo šta je to. Ja imam Profi Skalton, niste ga nikad u životu videli. Hajde da otvorimo sad prvu kutiju. U mom slučaju smo dobili, ja sad bez zezanja nemam ideju što je ovo. Ovo je ubedljivo najbolja nova godina za mene, jer znam da će pobediti i znam da će otvoriti skuplji proizvod na kraju. Zato svi gledajte do kraja da vidite ko će biti pobednik. Kamermane, približi se malo da vidimo što je ovo. Čekaj, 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 nema šanse. Mislim da si dobio čamac. Koje su šanse da ti dobiješ morsku stvar i da ja dobijem stvar za more za redom, kamermane? Ti mene zezaš. Ali ti uopšte nisi ni otvorio svoj krokodil. Ja bih vidio da li ovo možda se otvori. Pokušavam da pronađem cenu, ali vama će iskočiti tačno koliko košta. Siguran sam da je više od kamermanovog glupog krokodila. Zato kamermane, dođi sa mnom da stavim ovo kod mene i kao što vidite, ovo sad ima mnogo više smisla. Jer znate da ću ja biti pobednik i kod mene je skuplja stvar. Ja ću sad da otvorim sledeći paket, a ako bude 100.000 lajkova, pozvaćemo nekog od vas da otvara sa nama kutije. Ja sam siguran da nema šanse da dođe do 100.000, ali ajde vidim, pokažite. Kamermane, tvoj red, šta ćeš da otvoriš? Znači, razmišljaj malo, šta si ti već odlučio, moguće? Ja mislim da ću uzeti ovako nešto manje, vrlo je moguće tu neki telefon, neki iPhone, neke slušalice. Ja glup, ljudi, kako se ja toga nisam setio? Idemo da otvorimo ovu kutiju. Samo da bude nešto jeftino, samo da bude nešto od jednog evra. Pazi, lagano je. Znači... Tek smo počeli, ali pobednik je jasan za sad. Sve vam je jasno, ljudi. Čekaj, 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 čekaj. Pazi. Šta si dobio? Reketi za stoni tenis. Ej, ali reketi za stoni tenis nisu loši uopšte. Uopšte nisu, samo što koštaju 2 evra. To jeste problem, ili ima cena negde? Nema. Nema. Definitivno nije više od mog džinovskog broda. Tako da kamerama ne stavljam ovo kod tebe i sad vidite ko je koliko otvorio. Imam jedan izazov za tebe. Igramo stoni tenis i ko pobedi otvara jednu kutiju više. Kao prvo, nema nigde 100. Ako ti negde nađeš 100, možemo igrati, ali nećeš ga naći nigde. Otvorili smo sad rekete i vreme da izazove kamermana. Idemo do jednog poena. Ko uradi prvi poen, nemamo čak ni mrežu, kamerman ne kreni. Nebitno, mi smo tako u ludnici igrali. Samo ja sad da ti ispadne. I, hoćemo uspjeti. To je to, dobio si poen svaka čast. Kamerman, ajmo jedan još jedno otvaranje. Sad je moje otvaranje. Šta biste vi otvorili? Pogledajte koliko izbora ima. Imam ideju. Da li nešto možda viri kao što je ovde? Misliš što ovo može da bude? Kutija je bila previše mala i nešto je ispalo iz... Ovo, stani malo. Vi sada svi pogađajte u komentarima šta je trenutno u kutiji, a vidi se samo ovo. Ukoliko neko od vas pogodi bez varanja, stavit ću srce na komentaru. Tako da hajde vidimo, da li ćete pogoditi ili ne, sad napišite, zaustavite video i napišite. I ajde da vidimo da li ste pogodili. Meni deluje kao nešto, ali neću da kažem šta da ne bi otkrio, tako da ćemo sad da vidimo moment ist... Okej, to sam ja pomislio. Ako ste napisali daska koja ima točkove, to jest skate, pravo ste bili. I kamera ne stani sekund. Ne računa se u maksimalnu cenu ako ne uzmeš i ne provozaš ga ovde. Ti mene zadaš, pa polomit ću se, ti nećeš, nisi nećeš, ajde, ja sam ovo. Ako pređem preko one linije tamo, mogu da ga stavim tamo, je može kamermane? Može. Okej, idemo 3-4 sad, ako se polomim. Znači, ako se polomim, ovo će biti jako loše. Neću moći čekati da nastavim otvaranje. Idemo 3-4 sad. To je to, prešao sam. Ovo se računa. Vrednost je sada ovolika, ja mislim da ja još uvek vodim. Da, gde su moje rekete koje sam ja otvorio? Ne znam, stavi ih tamo. Ta ja znam gde su. Našao sam moje rekete i oni idu ovde. Odakle si ti ispao, kamermane, bukvalno iz zida si došao. Okej, to je to. Ja ću sada da promućkam neku od ovih kutija. Ej, to sam... Da mogu da skontam šta je. Ej, čisto da znaš što je zabranjeno. Ja sam to možda uradio jednom, ali to sam sad zabranio. U, ovde ima nešto baš kameno. Okej, neću ovo. Znaš šta? Uzet ću kutiju koja je pala na pod. Ja mislim da je to dobra sudbina. Ako je palo, onda se polomilo. Inače, ako se nešto polomilo i skupuje, ne ide u cenu. Ne lupaj gluposti, nema veze ako se polomilo, ide u cenu. Ja znam da u kutijama ima laptop od 3000 evra i ima telefon od 1000, tako da nećeš me prevariti. To jeste istina, znam i ja, u kojoj, to je dobro pitanje. Sad ćemo da vidimo. Ne, ja mislim da nisi spreman za ovo. Ako košta više od 100 evra, ja ću da izađem napolje. Košta 40 evra. Molim.
Šta? Nema šanse. Otvorio si iPhone 14, koji je ovo kamermane? 14 Pro. Koliko košta? Mislim oko 1400 eura. Ma daj, nemoj da me zezaš, to je laž, 100%. Kutija je prazna 100%, ja znam. A, prazna, prazna. Gledaj sad do... Nema šanse, ajde otvori da vidim da li ima foliju. Brate, ima nema foliju, sve. Ti si stavio svoj telefon. Ima foliju, gledaj. Da ima foliju. Lik ima novi telefon, ovo nije fair uopšte. Ja ću ovaj telefon da uzem, a kutiju ću da stavim. Čisto da ne bude posla da mi je nestao telefon. I sada je tvoja vrednost skočila tipa 7 puta više. Ja ne znam kako ovo da pobedim. Nema šanse. Ja definitivno jedva čekam kraj videa da te gađam jajima. Samo da znaš, ja ću tebe gađati, čisto da bude jasno. Moram sad taktički da razmišljam kako da kamerman uništim život, kako da otvorim nešto. Najskuplje stvari, laptop od 3000 evra. Kako to da pronađem? Mislim, logično je. Pronaći ću kutiju koja liči na laptop. To su recimo ove kutije ovde, ali tu mi ne deluje kao da može da bude. Stani. Logično bi bilo da su namerno stavili u kutiju koja je tipa ili prevelika ili premala, ali ajde da otvorimo malo kutiju. Što da ne? Ne sviđa mi se zvuk ove. Čujete da ima nešto, ali ne sviđa mi se ovaj zvuk, tako da kamermane dođi vamo. Šta misliš možda o ovoj ovde? Ima 4 kutije vamo i ja ću izabrati jednu, znači to će biti ova. Tu ima zvuk, okej. Okay. Ovaj zvuk mi se više sviđa, kao nešto da je mekano unutra. Laptop od 3000 evra sigurno nije mekan i sigurno ne izgleda ovako, ali ja se nadam da je kutija puna stiropora. Čekaj, ima i toga. Pa sigurno. Kamermane, stani malo. Jel možda ima šanse da su neke od ovih kutije prazne? Pa možda. Ajoj, ne bi voleo to da otvorim. Ne izgledaš srećno uopšte. On je to. Neko mi troluje 100%. Kamerane, zašto sam dobio uloške? Ovo nije fair. Ovo apsolutno nije fair. Kao prvo, ja nisam neko kome trebaju ulošci, kao drugo, ovo košta 1 evra možda. Pazi, inflacija ovo je poskupila, sad košta 120 evra. Daj, kamermane, nemoj da me zezaš, dobio sam uloške. Ovo nije fair, ti si dobio iPhone, ja uloške. Kako to može biti fair? Ista je skoro veličina kutije, možda to je malo veće. Umukni, kamermane, ne mogu više da gledaj ovo. Moja vrednost sada košta ovoliko, podiglo se čak za 1 evra. Sad ti vidiš kako se otvara. Ajde da vidimo kako se otvara, da vidimo tebe. Pazi, znaš kako? Uzet ću i bacit ću ovo i u šta se zabode, to ću može, ali stani malo dalje, da, da bude fair. Ajmo, idemo, 3, 4, sad. Evo u ovo je. Gde, u ovo ovde, iznad? U tu, okej. Okay. List da je prazna ili puno nekog stiropora. Nije prazna. Znaš kako bi volio to kamerom? Ima nešto, ali jako lagano. Znači, kao da je neka lopta unutra. Bukvalno kao da je neka lopta. Što su u toliko kutiju stavili nešto veliko? Ne znam, sad ćemo da vidimo šta je unutra. Čekaj, znači ti si sve sanao da se poručuje. Pa ja sam, znači tamo ima sve, bukvalno možeš sve da nađeš. Možda nađeš i rockfame stvari, a možda nađeš i ovo što ću ja sada dobiti. I uloške čak. Ajmo da vidimo šta je unutra kamerone. U ovoj kutiji je... Šta je to? Je skupo? Alo kamerone, šta je to i što ga... Slušalice. Stani. Ovo uopšte ne izgleda jeftino. E, ove slušalice znam, one su oko 150 eura. Stani malo, bukvalno tekst ima hologram koji menja boju. Da, to... da, znači izgleda u startu skupo, ovo ti je oko 150 eura, ja znam. Ali nije fair, brate, jel moguće da se otvorio iPhone i onda slušalice odmah posle toga? Imaju čak i mikrofon, ne znam da li si znao. Ne zanima me, ostavi tamo, ja moram sad otvarati. Jel to jedan od skupih proizvoda ili... Ovo ja mislim jedan od skupih, oko 150 ja eura. Ovaj. Ima i Bluetooth. Dobre, ne zanima nas šta ima, znamo da koštuju 150 eura i sad je tvoje otvaranje vredno ovoliko, a moje samo ovoliko. Ti imaš jako vredne uloške. Ako sam ne otvorim nešto vredno, izaći ću iz videa jer ne mogu da me gađa jajima na kraju. Da li ima neki paket koji je malo drugačiji? Dole su sve otvorene kutije i to me malo buni sad. Ovo je isto sve otvoreno. Znam, jedini paket koji je minimalno drugačiji od ostalih je ovaj ovde. Zašto su ovaj paket izlepili sa svih strana? Pogledajte, ima ovde selotip, ima ovde, a svi ostali, ako malo bolje pogledate, imaju selotip samo po sredini. Tako da ovo mi je privuklo pažnju i prilično je teško za mali paket. Čak ima i puno zvukova unutra. Šta je ovo? Biće malo teže otvaranje jer ima puno selotejpa, ali sad ćemo to da otvorimo na razinu. Molim? Nisam znao da ima... Kamerman, jel ti mene zezaš? Što? Morat ćeš da mi objasniš šta je ovaj fazon. Dobili smo Rockfam proizvode sa ananasa. I takođe, kapa koja čak i nema na našem šopu, nego samo na ananasu. Kod nas na šopu je potpuno zelena. Stani, moram da vidim šta još ima. Unutra je kapa, Rockfam šolja, Rockfam polovke i 4 čokolade. Dve su sa lešnikom, a dve su mlečne. Ovo je limitovani novogodišnji paket koji možete i vi sada da kupite samo na ananasu. Tako je, dobro ste čuli kamermana. Ovo je sada dostupno na ananasu, tako da trknite sada svi brzo na ananas i pronađite Rockfam novogodišnji paketić. Na ananasu, pored svega što ste videli, takođe je celokupna Rockfam kolekcija, kao i novi duks koji je sada na šopu i ostali duksevi Kamerman Nos Sky, to je takođe tamo. Sajt je ananas.rs, zato proverite i uzmite sve proizvode koje vas zanimaju. Vrednost mog otvaranja je još uvek manja nego Kamerman ovog. Sada će biti još manja jer će da otvorim nešto duplo skuplje. To važi, ajde vidimo. Sad kad otvori neku igračku, ako ima nešto za pse ili mačke Kamermane, znaš kako bi volao, ne možeš toliko da zagledaš kutije, to je zabranjeno. To je prazno. Nije prazno. Ima nešto, a? Ima nešto, ali pokušavam da skontam šta je. Jako je lagano, mislim da ću se prebaciti na drugu kutiju.
ovo je malo teže. Pogledajte vi koliko mi još kutije imamo da otvorimo, ljudi. Ovo će biti baš, baš dug proces. Otvorio sam pa... Šta? Če. Link je dobio karton. Neko me troluje. Ma to mi reci. Neko me troluje. Samo da ne bude ništa. Aaa, ne troluje me, gledaj. Jel možemo da si igramo sa nečim što otvorimo, kamerone? Please mi reci da možemo, ovo izgleda zabavno. Možemo da si igrao s ovim. Da, gle, ovo. Čekaj samo malo. Ovo se zove Kinetic Sand, što je neki kinetični pecak i možete praviti neki cool oblike. Aj, napravi mi nešto, kamerone. Ne bi sad da prljem ruke, iskreno. Ja moj pesak za decu od 3 godine stavljam na svoju gomilu. Tvoja vrednost je sada skočila za prilično malo, što znači samo jedno, da ću ja otvoriti najveći paket. Ovo je trenutno, ja mislim, najveći paket ovde. I ima definitivno nešto interesantno unutra. Zvuči mekano, ali mekane stvari stvarno ne mogu biti skupe. Možda da pomerim sve ovo. Ajde, ne razmišljaj toliko. Mislim da ću da pomerim ove kutije odavde, da ih stavim gore i da ću otvoriti ovu ovde kutiju koja je... Kao da je nešto, ne deluje mi kao da ima nešto unutra, ako je prazna. Rekli su nam da ima par praznih kutija, a ako otvorim prazno, bukvalno gubim ceo svoj red za otvaranje, a mogao sam otvoriti nešto od 100 evra. I... Imamo problem, kamermane. Problem je da je kutija bukvalno prazna, pogledaj ovo. Ja poručio vazduh je. Ma kakav vazduh, ja ne mogu da verujem. Gledajte, sam praznu kutiju otvorio. To je sad sjajno vreme da ja otvorim nešto preskupo. Ako otvori sad laptop od 3000 evra, razbiću sve što ima ovde, ne zanima me. Ne, ovo nije ni teško ni lagano, znači tu je negde između. Sad ćemo da vidimo šta ovde može bude. Ajde vidimo. Idemo 3, 4, sad. Samo da ne bude nešto skupo, please. Ne deluje mi kao da može biti skupo tako malo. Može da bude, znaš, ovo je malo teže, ovo je malo lakše. Misliš da su dodali ROGFAM telefon ovde? Moguće sad. Ja ponovo ima ovo. Znači, ne verujem, bukvalno ne verujem. Ja, to znači da je lomljivo. Pa moguće, mogu. Šta? Ti sad meni nećeš verovati, ti ćeš misliti da ja tebe trolujem. Ne. Trolujem te sad 100%. Pazi sad ovo. Ja ću se ubiti. Ja ću se ubiti! Gledaj ovo, još jedan! Nemoj, kamerman, iPhone 14 Pro, gledaj ovo. Ovo je laž, brate! Ne, još jedan je, gledaj. Lik je ladno otvorio još jedan iPhone 14 Pro, ja ću se, ne mogu, sad ću ga razbiti u pod, kamermane. Ti me sad ubedljivo pobeđuješ, jedino mogu da te pobedim ako otvorim laptop od 3000 evra. I ovo je još jedan iPhone kod tebe, pogledaj, imaš ih dva sad. Tvoja vrednost paketa je ubedljivo veća od moje sad. Rekao sam ja lepo na početku, znao sam znači... 100% si ti pakovao, 100% si ti stavljao ovde. Ja pakovao. Ma nema šanse. Kako ja da se oporavim od ovog dva iPhone-a, niko otvorio ljubi, sad dođe mi da uzem i da se bacim ovde, da skočim u sve. Uff, kamerone, ja ne mogu. Znači sad već moj mozak radi 300 na sat. Ne mogu izgubiti ova kutija. Ne, to mi ne deluje kao dobro. Pazi, tako i sam ja našao iPhone. Ne mogu više. Ovde 100% ima nešto skupo. Ako ćemo realno, ovo izgleda kao kutija u kojoj je bio laptop. Laptop o kome se radi je MacBook Pro 2023. Znači, taj bukvalno košta 3000 i nešto evra. Zato moram da ga otvorim. Znači, to je jedini način da se oporavim od ovog. Ja ću prvi da vidim i on će vam pokazati. U kamervanovom paketu, gde je imao papir, je bio iPhone. Znači, sigurno je neki skupi laptop ili nešto unutra. Samo da nije iPhone. Šta je ovo? Stani malo. Oh, za malo da ispadne. Šta sam ja to dobio? E, ovo izgleda skupo. Ne bih rekao. Kamerman, ajde sad da otvorim ovo. Sad ćemo da vidimo šta je i da li vredi puno. Gledaj ti šta je ovo. Ovo je neki kanap ovde. Stani, ništa mi nije jasno. To ću sad da otvorim ovo da vidimo. Znači, ima bukvalno papirić gde možete da pišete poene. Znači, ovo je sigurno neka društvena igra. Ima nešto što piše 15, 20, 30. Znači, to su verovatno poeni koje možete dobiti. To se stavi ovako. A, jasno mi je, kamermane, sad mi je sve jasno. Sve ima smisla. Poenta je da ove krugove bacaš i da pogađaš ovde. Moramo da otvorimo ovo i kamermane, ajde se dogovorimo. Ako te pobedim u ovoj igri, dobijem jedan iPhone, jel može? Ajde, može. Može? Može. Ovo je sada igra za iPhone. Ovo će biti najbitniji deo videa, jer možda ja osvojim iPhone ako pogodim više poena. Stavit ćemo ovde na sredinu stola i sad krećemo da gađamo. I imamo samo 3 pokušaja, tako da pazi šta radiš. Ja ću biti plavi, ti budi crveni. Kamerman će biti prvi. 3, 4, sad. Nula, okej. Okay. Znači sad je samo poenta da ja pobedim. 3, 4, sad. Okej, okay, to ti je nula. Ne, ne to mi je 30, to je najviše. Poena. Poslednji pokušaj. 3, 4, sad. Da vidimo. O, 60 poena, ajde, čao. Ovo je maks. Ovo je maks što može da se dobije. Ne, maksimum je 90, znači moraš 90 da dobiješ. Kako ja sad ovo da pogodim? Morao bi dva u sredinu. Juf, ovo će biti preteško. Ovo je igra za iPhone, znači moram pobediti. On je promašio prvi, a ja ću... ja sam promašio prvi. Druga dva, ne sam da promašim. Samo moram da stavim u glavi da ću dobiti iPhone ako pobedim. Idemo, 3, 4, sad, srednji. Opet sam promašio, pa je li moguće ovo? Nema šanse, kamerman, daj, nemoj da me zezaš. Ajde. Okej, poslednji, ali nema šanse, ja sam sad izgubio. Možeš ti to. Pazi, ni jedan. Kameramanu ostaje iPhone, a ja dobijam ovu stvar i vrednost je sada ovolika. Ladno sam mogao da ga osvojim, pogledajte ga kako je lep i skup. Sad ćemo da uzmemo... Ne diga to. Uff, da izgleda, ne smijem, okej, ništa. Idemo sada na najveću kutiju. Sigurno je nešto vredno, ali jako lagana. Znači kao da je prazno. Sjeti se moje teorije. Ako je lako, znači da je jeftino. Možda i nije, šta znaš. Sad ćemo da vidimo šta je ovde. Ja se nadam da ima neki bazen, jer meni bazen treba za kuću. Mislim za terasu, da. Ja volim to da stavim na terasu i onda dole malo popalim komšiju, ali nije to
toliko bitno. Super, baš lepo. A prijavljuju me komunalno i svaki dan, nebitno. Čekaj, ne delujem to je skupno. To kamermane. Ja mislim da je ovo kućica. Ja, to su one kućice džinovske koje možete čak i da obojite. Kamermane, hoćeš sad to da sastavljamo ili ne? Ma de, pogledaj ti koliko je još ovdje imam kutija, nemam ja vremena za sastavljanje. Ali u nekom posebnom videu možemo da provedemo 24 sata u ovoj kućici. Stavi je tamo kod sebe i nadam se da ne košta puno, znači samo se to nadam. Ja se nadam da je preskupa. Vrednost izgleda baš loše. Vidi, ako mene pitaš, idealna je vrednost, znači nema bolje. Ništa, jedino što ja sad moram da otvorim je nešto skupo. Ne postoji ni jedan način, ni jedan univerzum da otvorim nešto jeftino. Ovdje ima definitivno neka stvar koja je laka i bez veze to nećemo. Neka mala kutija, mora biti još telefona. Ako je kamerman otvorio dva telefona, mora biti još jedan. Možda recimo... Ovo zvuči zabavno. Mislim da je iz iste ovakve kamerman otvorio jedan telefon, ne, otvorio dva. Ja sad neću ni da koristim skalpel jer sam čuo da je veća sreća ako otvoraš rukama, znaš? Sigurno, pomučiš se nekako. Video sam. Valjda nije iPhone. Nije iPhone, ali je Rockfam telefon. Da što sam te pitao da li imaju i zapravo jeste. Šteta što je cena previše jeftina ovog telefona, tako da ga svi možete kupiti. Meni to sad uopšte ne ide u korist. Jer bi trebalo da bude što skuplje, ali okej. Okay. Rockfam telefon ide ovdje. Zašto je interesantno kamermane, dođi malo. Ja sam otvorio sve Rockfam stvari. A zato što Steve Rock, to ima smisla. Rockfam paketić, sada da se i još Rockfam telefon. Čisto da znate da ovaj telefon možete da osvojite na Ananas TikToku. Dobro ste čuli, tamo se radi giveaway ovog telefona. E, ali ova kutija je jako teška, moram da posle da vidim šta je. Što ne bi tu uzeo? Neću, razmišljamo nekoj manjoj. Ovo je samo jako teško. Jao, samo da nije laptop. Ovo je baš teško, sad ćemo da vidimo šta je ovdje. Ovo će biti ogroman problem ako je laptop, ljudi, jer baš mi deluje kao neka kutija. Nešto je jako teško, možda je neki laptop. Joj, samo da nije laptop. Ali ima smisla da bude, zato što tako je neki oblik. Čekaj. I? Šta, ovo je neki usisivač. Šta? Nije usisivač, stani, šta je ovo? Ne. Ja ne znam šta je ovo, ali je super sonično i Dyson, znam da je skupo. Dyson je najskuplji brend ovih stvari. Imaju one, to duvaju i suše ruke, a ovo je kamermane, bez zezanja, ovo sam video na TikToku. Ja ne znam šta je ovo. Slušaj, svaka devojka sad koja gleda ovaj video je ekstremno ljubomorna na tebe i možda te bude gađala kamenjem. Zato što je ovo san svake devojke, u pitanju je neki... Devojke, javite se, znate šta ima. Ne, nemojte, verujte mi. U pitanju je fen za kosu koji košta 500 evra. Ma daj! Stvarno! Devojke, ništa ga niste čuli. Možete mi se javiti, stavi ga ovdje. Ne mogu da verujem, ljudi, ovo je bukvalno fej. O, ja ne mogu. Njegova vrednost je skočila za 500 evra. Jer ti mene zezaš, brate. Ja ne mogu, nema šanse. Ja ću poludeti, Miki otvorio fen od 500 evra. Kako to može biti fair? Kako? Ovo je... Ne mogu. Ništa. Ajde vidimo šta može da se otvore sad. Imam opciju da jurim pakete u obliku laptopa jer zavode unutra laptop. Ili da uzem nešto manje pa da bude neki telefon. Uzet ću ovo. Šta god daje. Što tako jako lupa, šta je ovo? Ne znam. Čekaj. Paket je malo više zalepljen i primetio sam pattern. Što više selotejpa, to skuplje. Misliš? Mislim da. Zato ćemo sada da otvorimo ovo i da vidimo šta može da bude. Za malo da ispadne. Ne, nemoj da je nešto skupo. Kamermane, mislim da si gotov. Dobio sam najnovije AirPods. I one koštaju 200 evra. Ja ne mogu da verujem. Čekaj, vidimo da li su zapravo unutra AirPods ili ovo nešto lažno. Dakle, da vidimo. Ako je prazna kutija, znači da je nula. Ne računa se ovih 200 evra, tako da sad ćemo vidimo da li je prazno ili ne. 3, 4, sad! Jo, ne. To mi reci. Tu su. Čak su i pakovanje. Stani, moram da ih otvorim. Da vidimo ako je kutijica prazna, ako nema zapravo slušalica unutra, bit će nula. Tako da idemo moment da tisnemo 3, 4, sad! To je to! Ima i slušalice, sve unutra. Konačno da ja otvorim nešto što nije 2 evra. Meni se ne sviđa kako je ovo krenulo. Ovo mi se sviđa sad. Ide još plus 200 evra na moj paket. Moje otvaranje sada vredi ovoliko, a kamerman ovo ovoliko. Da radiš, kamermane, što ti gledaš tu? Pa zagleda malo, čekaj se sad, stani, ne može. Ne možeš toliko da biraš, znači, ali to je baš zabranjeno, iskreno, ovo nije fair. Čega? Jer ja generalno nisam toliko puno gledao, seti se. Šta mene briga šta si ti radio? Dobro, koliko još? Hoćemo to, ne? Ovo ćemo. Ajde. Šta tu ima? Ovo je nešto sigurno vredno. Iako djeluje je lagano. Iako je lagano. Znaš da mi djeluje kao da nema ništa. Ne, ovo ćemo sada vidimo šta je. Ajde da vidimo. Šta si dobio? Please maramice ili tako nešto. Nisu maramice, ali gledaj ovo. E, pa to nije loše. Puška. Nije obična kamera, ovo je nerf. Hoćeš meni ovo da pokloniš ako ti nećeš? E, neću ti poklonim. Zbog? Idem sa svojim drugarima u parkiću se igrati. Dobro, okej. Okay. Mislim ću to staviti ovdje na moj fancy fan, znaš. Moram naći laptop. Neću uopšte ništa da otvorim ako nije laptop. Ako otvorim nešto i vidim da nije laptop, neću ga otvoriti. Znam da je to zabranjeno, ali okej. Okay. Šta li ovdje može biti? Ne znam da li je prazno ili lako, ali ne sviđa mi se. Znači, ove tu kutije su 100% zamka. Ja ću njih sve da spustim dole da vidim da li ovdje ima nešto. Znači, neću više da otvaram ono što je prelako doći do toga. Joj, brate, ne mogu da verujem. Ne znam šta je ovo, ali preteško je, brate, ne da se podići. E, to sam ja planirao nešto da otvorim, znaš. Ovo je sve malo teže, male kutice, ali teške. To mi se ne sviđa. Nešto mekano. Ovo mi se ne sviđa, mekano, neću.
Mekano? Neću. Kamerama ne. Ja sad biram, znaš koliko? Mekano. Što ovo sve isto? Znači ovo bukvalno kao da je isto. Ne znam. E, ovo otvaram. Šta god daje, ne zanima me. Otvaram ovo, ispomerao sam sve kutije da bi došao do nje 100% nešto vredno. Ovo tako izgleda kao oblik laptopa, ako nije laptop... Ja mislim to ni tebi. Ja ću poludeti. Ovo je dobar znak. Puno papira. Ima papira. Kamermane, izgleda jako skupo. Stani. Crna kutija, ovo izgleda ovako, a ispred piše Pictus HP. Ja, to je gaming laptop. Ne znaš da ima laptop od 3500 evra i gaming laptop? Znači, to nije onaj od 3500. E, nije onaj od 3500, ali to sam se nadao da ću ja da dobijem. 150.000 dinara, kamermane! A bio je 220, znači ovo je sigurno 1500 evra. Nije 3000, ali ovo će mi mnogo pomoći. Koliko sam ja sad srećan. Hajde sa mnom, dodajemo trenutno najskuplju stvar na mojoj listi. I stavit ću ga bukvalno ispred svega. Stavit ću ga ovde da kamerama bude besa. E, ne diraj mi tamo moj iPhone, da? Pao je, samo evo ispravit ću ga. Moja vrednost je skočila za 1500 evra. Sad si možda blizu mene, ali ima da te uništim sa sledećim paketom. Nema šanse. Ne, znači sad ću se srećan, kamermane. Ladno sam otvorio gaming laptop koji nisam ni znao da ima u kutijama. Daj otvore nešto što košta 2 evra da ti se smijem, da ti umrem od smeha. Ja sam u prošloj rundi rekao da ću da otvorim ovu dole kutiju, jer ajde, se nadam da je nešto što meni treba. Mislim da je to sljedeća stvar. Inače, ta kutija je najteža od svega. To je ova kutija. Da, ubedljivo najteža. Ja sam nadam da tu ima 6 laptopova, 4 telefona i 2 šoljice za kafu. Ajde, otvaraj da vidimo. Ja jedno čekam da vidim šta je ovo. Če. Kutije, kutija. Nešto što meni jako trebalo, jako smiješno, gledaj ovo. Šta će tebi ovo? Ja. Šta? Bazen za terasu. Ej, komšija Milorad ispod mene, znači... Jao, kad mu poplavim dole sve. Gledaj, pa vidi, evo. Bazen od 3 metra. 3 metra, da. Znaš ti da je to tipa ovde iznad? Ti mogu da rodiš u tome. Taman za moju terasu. Pa gde ćeš onda to staviti? Nemaš mesta, bukvalno. Ovde kod mog prelepog fena. Evo ga, ide ovde i ovde ide moj preskupi prelepi fan. Tvoje otvaranje je sad skočilo ovoliko. Trenutno smo jako blizu sa vrednostima, znači tu smo negde. Ja moram sad da ga uništim. Nema šanse da me pobedi ljudi, ja ne mogu da prihvatim poraz ovaj, ovo je nemoguće. Tako da ću da uzem neku interesantnu kutiju. Ovo je sve puno, znači ovde... Okej, ako je ovde bilo nešto vredno, gotovi smo. Ali ajde da otvorimo ovo. Kaj je ispala dole najdalje, tako da mora biti nešto dobro. Pesak opet. Znaš da ću poludeti, neka igračka. Šta je ovo? Šta, ja imam 2 godine. Kamermane, šta je ovo? Prdrž. To je nešto što prdi. Okej, ovo je presmešno. Da imam više vremena možda bi otvorio da vidim kako prdi i šta radi. Zove se Guess Out i to je neka društvena igra gde ovo prdne valjda. Nemam pojma. Košta ovoliko, sigurno nije skupo. Tako da stavit ćemo ga ovde. To nije skupo, ali izgleda cool na kutijama i sad je vrednost ovolika. Niko još nije otvorio laptop, ja to ne mogu da verujem. Ja mislim ti imaš dovoljno igrača kada otvoriš vrtić. Upravo si. Ali znaš šta je meni šok, kamermane? Šta? Od svih ovih kutija pa nigde laptop od 3500 evra koji zasigurno znamo da postoji ovde. Šta? Ajde to otvori, molim te. Ovde je nešto stakleno. Ajde, dok nismo polomili slučajno. Ljudi, samo zavisite u svojoj glavi da je u jednoj od ovih kutija nešto što košta 3000 evra. I ko će to otvoriti? Šta ti misliš? Zamisli da je ovde tegla od 3000 eura, ono od kraljice Elizabete. Nema šanse. To nema da se kupi na internetu uopšte. Šta? Lopta! Gle. A to nije skupo, 100%. Koliko nije, ovo je pametna lopta, ovo je... Što je to, ej? Lopta broji svetli i broji vratno koliko puta udariš, nemam pojma. Aaaa, ovo je super za mene, ja sam futbaler inače. Do sigurno, evo, baš izgledaš kao futbaler. Da. I onda meni treba da mi broji ove... Jeste. Nije sigurno skupo. Bre, ovo ti je pametna tehnologija, čovječe. Da. Definitivno, nije skupo, skočilo ti vrednost samo ovoliko. Ovako sada sve izgleda, ima jako puno otvorenih kutija, a meni ovo ovde baš privlači pažnju. Nekako je najveća od ovih neotvorenih, nije uopšte nešto laka. Ne može biti laptop unutra, možda i može. Što znaš? Možda su namerno stavili veću kutiju da bi nas zbunili. Poslednji put kad sam otvorio veliku kutiju i kada je bio ovaj papir iznad, dobio sam laptop, to je gaming laptop, sećate se. Ovo mora biti nešto dobro. Skidemo papir iznad i... Šta je? Dobio sam. Jao, brisat ćeš guzu. To taman uz uloške. Ne, ja sam sad stavio tu, ja sam bez zezan. Gubim bukvalno svu nadu, otvorio sam rolnu WC papira. Da, ali to je troslojni, razumeš? Samo kad bi mogli da osjećate ono što ja osjećam trenutno u sebi. Vidi, gorim, znači gorim kao vatra, hoću da eksplodiram i da puknem. Ne mogu da verujem da sam dobio rolne WC papira. Koliko to može koštati, kamermane, šta misliš? 5 eura. Stavit ću iza da, jer ne sramota. Super, volim kad bi vrednost skoči za 1 euro, to je baš lepo. Kamermane, pogledaj koliko krša ima, pogledaj šta smo sve otvorili. Sjeti se samo kad smo počeli kako je sve bilo lepo, a vidi ja sad. Mislim da ovde ima laptop. Nema šanse. Nije, previše mi nekako onako landara za šuška, laptop. Mnogo jest. Ajde vidimo. Ovo mi je nekako kao da su unutra maramice lagana. Dobro, a ovaj ovde iza? Ovaj isto. Dobro, idemo dalje. Laptop, ali ono baš kompaktan model. Ono. Taj možda košta 2 evra. Ajde, otvori kamer. Pa možda, čekaj, stani. Možda ova ili ova. Ajde sad da vidim da li ovu ili ovu. Šta ti misliš?
Vi me pišite komentarima da li biste otvorili levu ili desnu, levu ili desnu, levu ili desnu, koji ćeš ti? Ajde ti izaberi pa ću da kažem suprotno. Leva. Ne, ja ću suprotno da idem zato što verujem da ti meni hoćeš da uvališ nešto, tako da ja sad otvaram ovu kutiju. Da vidimo, ja se nadam da ovdje ima nešto vredno. Samo da nije laptop, samo da nije laptop, samo da nije laptop, ljudi. Govorite svi u glas sa mnom, samo da nije laptop, samo da nije laptop. Inače meni treba laptop, tako da ako bude to je odlično. Samo da ne bude, samo da ne bude, samo da ne bude, samo ne, ovu facu ne volim. Ovu facu ne volim, ovo mi se ne sviđa uopšte. Ja mislim da ti meni nećeš vjerovati kada ti kažem da sam dobio tastaturu s laptopom. Otvorio je laptop, najskuplju stvar ovdje. Kamermane, otvorio si ga. MacBook Pro, 3000 evra, ja ne mogu da vjerujem. E, zašto mi to baš trebalo? I ubedljivo, ali bukvalno ubedljivo si me pobedio. Vicky otvorio dva iPhona, MacBook. Nego, jel voliš ti jaja? Jaja su spremna. Idemo, idemo, 3, 4, što mičeš glavu? Ko će ovo da čisti? Ti. Evo glavu, kamerone. Ne, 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 ovako je preciznije, ovako je preciznije. Ne. Ovo je užasno. Kamerone, ubiću te. Čekaj, nije dosta, nije dosta. Pa nije dosta. Odličan si. Ako bude 100.000 lajkova, vi otvarate pakete. Klikite to i video gore.